sve vas pozdravljam. Mnoge od vas poznajem i lično, neke samo preko društvenih mreža, ali mi uvek lepo da budem ovde sa vama. Evo ovako. Ko će meni nekrolog da piše? Ima doh prijatelja za priču i dobru žvaku. Reči nam se nadovezivale i tako dugo, dugo. Čuteći smo pričali, misli nam se dodirivale. Trčale u susret jedno drugom da kažemo šta u gradu ima novo. Politiku iz gaća istresali. E, da se mi pitasmo, ratova ne bi bilo. Ni gladne dece. Po kontejnerima niko ne bi kopao. Životinje bi zbrinute bile. Ptice hranili, na slobodu puštali. I tako stalno o nečem pričali. Poeziju čitali, srećni bili, jer jedno drugo smo imali. Deli smo radosti i tuge, filozofska pitanja duboko u noć raspredali. Kosmos i podzemlje behu na omiljene teme. Svaki trenutak u priču pretvarali, o tužnoj mladosti, što koru hleba po svetu traži, dok demokratija sopstvenu decu proždire. I jebe nam se za neke, nazovi junake i kvazi moral crkve. Toliko toga smo imali jednom drugom da pričamo, a onda samo odjednom smo prestali, rituala nestade. Moj prijatelj umro je istog trena kad prestaše naše priče. Samo se pitam, ko će meni nekrolog da piše, kad njegovim putem pođem i da li će ono nekazano opet negde usput da nas poveže.